Mi smo ovu konferenciju zakazali, zaista imamo problem u boračkoj organizaciji. Pokušaj je otimanja neke dela imovine Savez boraca, što nije naša ni očevina, ni dedovina i tako dalje. Nesporno da Savez boraca je bila nekada institucija koja je imala određena i sredstva i novčana i tako dalje. 50. godina su bili, pošto znamo, 30. godina na vlasti i Tito i komunistička partija i Savez boraca, niste svesni sa kakvom imovinom raspolaže Savez boraca, šta? I u Pirotu, i u Nišu, i u Srbiji, i u bivšoj Jugoslaviji. Niste svesni. Znači, ima zaista. Iz tog razloga imamo i problem u gradskoj organizaciji, pa se jurimo šta, ko će da nasledi tu imovinu. To je suština. A ko će da bude predsednik? Što bi rekli, to je najmanje bitno i tako dalje. Ovako, mi kada smo čuli 25. oktobra je Agencija za licenciranje stečajnih upravnika oglasila prodaju hotela Stadiona, što je nesporno 1. maja. Imamo tu neki plac, ispod plac, ne znam ja šta je bio neki lokal, pored Kengur, ovog kafića, koji ne postoji 20 godina, samo sad treba da ga priključi, to si opet nešto drugo. I što je najvažnije, nas što interesuje, zakazana licitacija za 25. novembra, dela neke naše katastarske parcele, šta gore na Vrelu, koje je vlasništvo Savez boraca. To je suština. I evo šta da. Mi da bi preduzeli smo mere ovih dana, nismo mogli ranije. Napisali smo prigovor, sad slušajte, to ću posle isto da snimiti, nema problema, prigovor okružnog i gradskog odbora, pa ću ja to malo da pročitam ispred 5-7 minuta. Prigovor okružnog i gradskog odbora Surnog Pirot i Pirotskog okruga u vezi prodaje te i te parcele, katastarske parcele, koja je u vlasništvu Surnog Pirot na zakazanoj licitaciji 25.11. Prigovaramo, to je tako predviđeno zakon, prigovor. Prigovaramo u naslovu, a kome? Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika, Privrednom sudu u Nišu i stečajnom upravniku Veroniki Barić, sa kojim smo na vezi. Naime, Surnog Pirot, sad slušajte, daleke 59. godine, je dobio na poklon od Gogi Slavka, Gogi Slavko, koji sada šta, celu katastarsku parcelu, nesporno tome postoje materijalni dokaz i tako dalje, po starom katastru ta parcela se sastojala iz 3, 4, 5 manjih parcela. Iz tog razloga sad tu malo dolazi do zabuna, te imamo jedan deo, te drugi deo i tako dalje. Nesporno, Gogi Slavko je neki partizan i tako dalje, imamo i potomke tu u Pirotu, sad unuke, pravnuke, imamo iza njega još 15 ljudi i tako dalje, poklonio šta? Savez udruženja boraca, celu livadu šta? Za izgradnju, spomen doma boraca i tako dalje. To je nesporno. Idemo dalje. Sad slušajte. Rukovodstvo Surnog Pirota u periodu od 2002. do 2007. na čelu sa Jovanom Lilićem, povelo je sudski spor prema preuzeću 1. maj, o čemu postoji u sudu i u Savez boraca predmeti. I sudski putem, sad slušajte, 2007. su vratili spomen dom boraca i livadu. Ja sam još bio u službi, 2008. sam tek otišao u penziju, sa ovim nemam veze. Ja, lično kao čovjek, što kažu i kao oficir, tek smo ja i Rumac kao došli kao mlađi iz mlađe boračke organizacije u Savez boraca, 2008. Ljudi su upisali šta? Na osnovu presude koja postoji, to je poenta.